Da li ste čuli da je iko u Srbiji do sada na zvaničnom takmičenju uspeo da povuče traktor? Mnogi su probali, ali Aleksandar Radivojević iz Beograda imao dovoljno snage i umešnosti da u toj nameri i uspe. Traktor prenosi mnogo teži, veći su točkovi, kramponi jako smetaju, ometaju prevrtanje, bučenje traktora, tako da odlučio sam se da bi probao, nikad nisam probao i veoma je teže, baš. Eto, vukao sam ga nekih desetak metara, čisto ovo za publiku, nije mi se bodovalo naravno ništa, ali eto, zanimljivo je, došao sam da publici dam doživlje i tako da je to. Takmičari, njih 15 iz cele Srbije, oprobali su se u 5 disciplina. Vučenju kamiona ili traktora, nošenju kofera od 200 kg, prevrtanju gume od 400, nošenju tereta na leđima i u kombinovanoj disciplini. Boranin Nemanja Čvorović, koji je srebrnom medaljom opravdao čast Timočana, otkriva da je najteža disciplina piramida sa tegovima. Najbitnije, pa trening, odmor, hrana, suplementacija, što manje stresa i podrška. Podrška je jako bitna, nekad imaš, nekad nemaš, zavisi. Sjajnoj predstavi snage, moći i tehnike u jednom doprinio je jedan od 10 najjačih ljudi na svetu i ubedljivo najjači čovek Srbije, tako da su lovorike i ovoga puta otišle u Kikindu. Pa mnogo truda i više strpljenja, pošto je ovo sport koji se bukvalno trenira kao, to je maraton je u principu, treba jako mnogo vremena da se telo privikne na ove kilaže, treba obratiti pažnju na mnogi stvari koje idu uz to kako bi trajao što duže i ostao zdravo, a da mogu da podižem ove težine. Pa ima i tehnike, ima i izdržljivost, ima i kardija, ima i jačina stiska šake. Naprimjer, džaba vam snaga i sve ako nemate dovoljnu jačinu u šaci, ne možete ništa donositi, onda vam snaga ne znači apsolutno ništa. Jubilarni 10. strongman u Boru okupio je 15 takmičara u seniorskoj, juniorskoj i prvi put u kategoriji do 105 kg.